Ćao drugari, ćao, i dobrodošli ljudi. Nazad u šeru epizodu na kanalu Šta da jedem, i u današnjoj epizodi Tomo, šta radimo? Danas ćemo... Tomo, dobrodošao nazad. Da, bolje vas našao, da nije mi bilo duže vreme, posao, deca, oprostite, ali evo sad sam tu ponovo, što se kaže. A šta ćemo danas da radimo, Milane? Sad smo bukvalno krenuli da idemo na jedno mesto, o tome ćemo kasnije. Da, na putovanju smo trenutno. Tako, na putovanju smo, i Milan je bio u fazonu, znaš šta nikad nismo radili, ja sam bio u fazonu šta? I onda je Milan rekao, nismo jeli, brate, hot dog u Ikeji. Da, ali sad okej. Mislim, jeli smo mi ovako, ali nismo jeli pred kamerama. Tako je, da. Ali, šta kažete da napravimo izazov ko može brže da pojede 10? Ne, a sad ću kajde ovako, nemoj da bude što brže, samo da bude ko može da pojede 10. Ja mislim da možem, ja mislim da mogu pojedem 15 brže. Evo viš, to je ono, isto kako sam radil u McDonald'su, kad smo jeli one hamburgere, pa sam bilo kao, možeš da pojedeš 20, brate, na 5 si već ono, stani, brate. Misliš? Okej, u svakom slučaju, znači danas i Kenny hot dogovi, Toma i ja, 20 hot dogova ukupno, 10 on, 10 ja. Muški. Da vidimo da li možemo da pojedemo, a isto tako, ako budemo mogli, ko će brže da pojede. Ajde, i možeš tako. Da budemo svinje malo. Ljudi, lupite like, ostavite subscribe, a mi, ajde da krenemo s ovim izazovom. Idemo tamo. Okej, uzeli smo mala ispravka, da. Imaju 5 plus 1 kombo, to je zapravo 6 hot dogova. Što je jeftinije. I realno, uradit ćemo to zato što je praktično savršen izazov. Znači, da li možemo da pojedemo 6 hot dogova, koliko brzo možemo da pojedemo. Uzeli smo 3 komba, uzeli smo vodu, uzeli smo dodatne ove. Sad smo kao u fazonu diskutovali kao ono 10 brate hot dogova, da li realno možeš da pojedeš, i onda smo rekli, kao, ajde možda kao, jeste naš. Mnogo, i onda kad svi ljudi imaju kombo 5 plus 1, realno savršena priča. Od Boga, brate, dar, bukvalno. Upravo tako, ukupno 2080 dinara, tako da čekamo da završe, odnosno da nam pripreme, zašto ima 18 hot dogova da se napravi, pa se vidimo kada bude gotovo. Tako je. Ok, ljudi, ono što mi je zanimljivo je isto što imate bukvalno ovde ekran i možete da uđete u bilo koji proizvod koji jedete ovde u kantini i da vidite koliko ima krajnjivih sastojaka ili koliko ima kalorija. Znači, ovo je super. Bukvalno znate šta unosite u organizam, tako da svaka čast za Ikeju. Tri kombo specijala kasnije. Da. Nećemo pojesti, idemo 5 plus 1. Ovde ima i naravno za kamermana takođe, tako da ćemo mi pojesti 6 hot dogova, odnosno pokušat ćemo pojedemo 6 hot dogova. Imamo ovde piće. Tomo, Coca-Cola, mislim Coca-Cola, kola piće. Tako Vrnci je. Kola, verovatno, mislim da je njihova bubli ona. Nije, brate, mislim da je baš iz Ikea njihova kola. Ok, dobro. Njihova iz Ikea kola. Svakako, 89 dinara je jedan hot dog. A mi kada smo dodali... Kada stavite, znači, kupus i luk, onda je još 20 dinara preko. 20 dinara preko i mi smo dodali ovde još ketchup i slatki senf, kao da ima neki prilog. Da, honey mustard. Da, mislim da je to glavna fora. Inače, hot dogovi su prilično solidni. Svaki put kada dođete u Kijevu morate pojedete bar 2-3 komada, znači su bukvalno od džabe. A mi ćemo danas pokušati da uradimo izazove, da imamo ko će da... Pre svega da možda pojedemo, a onda ko će pojesti brže. Brate, ja sam u sebe sigurno da sam velika svinja u poslednje vreme, krenuo sam puno da jedem, tako da mi se opet stomak otvorio. A meni se želudačni kapacitet baš veoma smanjio, tako da biće zanimljivo. Ja čak možda mislim da mogu da pojedem 10 komada, ali ajde sad da vidim. Znači, Milan će to da jede brzo, ja neću da jedem brzo, ja ću jedem na tenane, pa količinski koliko stignem. Ajde, uzmi svoj prvi hot dog. Brate živeli, ljudi živeli prijatno. Ajde, hoćemo da krenemo, 3, 4, sad. Dobro. Sve je zapravo odlično. Znam da dobro. Lakše je do spiće, ti si na drugom već. To me je mnogo brže mene za sada. Mm.
Je bilo treće ili četvrće meni? Ale jak, brat, to je. To je jak mnogo jak. Da. Baš neko prevladava ukusom. Tako. Čak i ljut, kad popijem Coca-Cola, budem jako ljuto na jeziku. I na nosu. Da. Ja sam 4 pojao. To je bio 5. Da. Jedan si ispred mene. Ja možeš 6 da pojedeš? Ja ću ovdje da stanem. Samo? Mogu da pojedem, ali mislim da će mi biti loše ako budem pojedeš ova dva. Sad sam trenutno sam na onoj granici gdje sam u fazonu kao to je to, stajem ovdje. 4 komada za mene. Ja imam koliko ću ja. Sad ide one man show, gledamo Tomu. Ja sam, kažem, okej, ja sam više nego okej. Ne želim da priteram, ali mogu bi da pojedem još jedan sigurno. Ono što je dobro, sad nemam pritisak da moram da budem brže od njega. Da, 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 sad možete na tenane. Sad mogu na tenane da je. Koliko ću... Gledajte jugris, čoveč. Toma zver. Pojao si ceo kombo. Respekt. Tačno ova tri su ovde i tačno su tri ostala za kamermana. Mora i kamerman nešto čovječe da pojede. Ne, ne, hoće pojedeš i moje dva ovde. Hoće ta dva da uzmiš. Cijel red, hoće sve da pojedeš. Misliš da možeš? Tomo, evo IKEA već pali alarm čovječe, kaže. Ljudi, emergency, vadi tog čoveka odavde. Hvala što ne osjećam sitost. Ne osjećaš pritisak, jer on ti je lakše. Sitost. A sitost? Pa pazi, ja sam se baš lepo zasitio, iskreno. Meni je ovo bilo baš onako, momačko. Ne, mogo bi još, ali, mislim, možeš i ti još, ali moramo da vozimo još 400 km. Ima da mi zaspiš za volanom. Ja sam Tomo za to da ti pojedeš još tu i tu da stanemo. Realno, 7 komada. Ne moraš punih 10. Ali da smo uradili 10, bilo bi previše. 10 je zaista previše. Ovo 5+1, savršena fora. Ja ne mogu da vjerujem gdje pojao svih i gdje pojao još preko toga još jedan. U neverici sam i dalje ono kao. Čekaj, ja moram nađem neki... Da idem po saletu neko, sad ću reći. Mislim da sam dokazao da sam bolji od Milana, što mi je najbitnije.
Koliko sam da te pojao? Pojao sam 7 komada. 7 komada si pojao. Hoćeš ti jedan, evo ti. Da mi pojao. Ti si pojao 7, ja sam pojao 4. Mogao sam da pojedem još 2, ali kažem, moja procena da znam da ako budem pojao ta 2 neće biti dobro do kraja dana. A snimit ćemo vjerojatno još nešto, danas ćemo trebati da pojedemo. Definitivno. Tako da treba da se malo štedimo i da se čuvamo. Ali da, znači 5 plus 1 zapravo je full. Ako uzimate, ako dolazite u IKEA, 5 plus 1 kombo razbija. Dobijete više nego dovoljno hrane za dve osobe, da. Po mojom mišljenju, apsolutno. Znači ono, 3 su ono dobro, 4 je već ono si prilično dobar. Da ne kažu već kreće da ti bude muka i te boli želudac. Ali iskreno da budem, mogu da pojedem i ovdje. Pa verujem da možeš. Mislim, mogu bi ja kažem, ali... Ne, ja mogu da pojedem i da jedem još. A mogu bi ja kad bi seo i kad ne bi ništa drugo radio ceo dan, razumiješ što ti kažem. Da... Pojedem te priču, postao sam ponovo svinja. Yes, yes, tačno. Otvorio mi se stomak i bukvalno sada opet mogu da jedem baš količinski puno. Tomo, slažem se, ali isto tako mislim da je vreme da privedemo ovaj epizod u kraju. Mislim da ti imaš tu čast kao pobednik. Gospodo, šta da vam kažem, dokazao sam još jednom da nisam ispao iz forme, da sam bolji jedač od Milana. Isto tako, lajkujte video, zapratite nas na Instagramu, na svim društvenim mrežama. I šta da vam kažem, vidimo se u sledećoj epizodi. Napišite koji ćete sledeći izazov Toma da pokuša da uradi. Da, a ja ću da mu pomažem, pošto ja sam očigledno više nisam konkurentan za ove stvari. Ljudi, do sledeće epizode vidimo se. Ćao! Ćao!